Jednog sunčanog dana na farmi Zelene livade, koze su srećno žvakale svežu zelenu travu. Među njima su bili Belka, Bilko i njihov nestašni mali jarac, Zvrk. Farma je bila živo mesto, puno raznih životinja. Jednog dana, farmer Jova je izašao na pašnjak sa velikim džakom sena. Primetio je nešto čudno. Gde je Zvrk? Čudio se, češkajući glavu. Belka i Bilko su zabrinuto gledali oko sebe. Zvrka nigde nije bilo. U međuvremenu, Zvrk je zalutao da istraži farmu. Bio je radoznao mali jarac i želeo je da vidi šta se krije izvan pašnjaka. Dok je trčkao, naišao je na ogradu. Njegova radoznalost je porasla i odlučio je da istraži. Koze su poznate po odličnim veštinama penjanja, a Zvrk nije bio izuzetak. Sa skokom, preskokom i skokom, popeo se na ogradu i našao se s druge strane. Ali toga nije bio svestan minus, našao se u povrtnjaku. Zvrk je pogledao oko sebe u čudu, gledajući redove šargarepe, zelene salate i paradajza. Sve je izgledalo tako ukusno. Bez razmišljanja, počeo je da gricka. Natrag na pašnjaku Belka i Bilko su počeli da paniče. Znali su da je Zvrk premali da bi sam lutao. Moramo ga naći, hitno je zavijala Belka. Zajedno su krenuli u potragu za svojim malim. Proverili su štalu, kokošinjac, čak i ribnjak, ali Zvrka nigde nije bilo. U međuvremenu, Zvrk je najeo se i osjećao se prilično zadovoljno. Ali dok je pokušavao da se vrati na pašnjak, izgubio se u lavirintu visokih suncokreta. Baš kad je pomislio da nikada neće naći put kući, čuo je Belkin poznati zov u dalini. Zvrk, gde si? Sa iznenadnim naletom energije, Zvrk je potrčao ka glasu svoje majke. Uskoro je izronio iz lavirinta suncokreta i upao u naručje Belke i Bilka. Zvrk, toliko smo se brinuli za tebe, uzviknula je Belka, nežno mazila svog malog. Od tog dana, Zvrk je naučio da je važno ostati blizu kuće i slušati svoje roditelje. I koze sa farme Zelene livade živele su srećno do kraja života, žvaćući travu i izbjegavajući nevolje.